teško. Treba mi šerpa u koju ću prebaciti sve žele bombone sa ukusom Coca-Cole. A sada posmatram kako će se lepo topiti u šerpi. O, divno. Pogledajte ovo. Treba to sve promešati. O, da. Miris je divan. Ali ovdje treba nešto veće. Baš sam pripremio veću žele bombonu. Oho! Da, pogledajte kako se sjajno topi. I ja bih to pojela. A sad ću sve promešati, a zatim dodati vodu i šećer. Odlično. Ali ne smijem zaboraviti na limune. Ipak pravimo limunadu, tako da malo kiseline neće škoditi. Sad je potrebno sve prebaciti u moj specijalni aparat, koji pravi mehuriće u gaziranim sokovima. O, da. Osjećam da ću pobediti.